Danas otvaramo zvanično letnju sezonu u ski centru Tornik, mesec dana ranije nego prošle godine. Svim našim korisnicima na raspolaganju će biti panoramska vožnja žičarom, adrenalinski sadržaj, vožnja bicikla, bob na šinama, zatim karting, tubing i zipline. Od noviteta ove godine imat ćemo stenu za veštačko penjanje i osvetlit ćemo multifunkcionalni teren za košarku i za mali fudbal. Radno vreme centra će biti od 11 do 17.30 časova.